Ali evo je, to je ta lutka u koju ćemo da se zabijemo, ovo je test lutka. Tako da ljudi, ajde da vidimo sa kojim automobilom ćemo to prvo da uradimo. Uradit ćemo sa ovim iz onog Pixar filma. Kako se zove beše, ne znam, zaboravio sam, pišite mi vi dole u komentarima kako se zove ovaj auto. A sada je vreme da se zabijemo sa njim u ovu lutku, to jest test lutku, ne znam kako se drugačije kaže, tako da vreme je da vidimo koliko ćemo štetu da napravimo u ovoj lutki. Imamo tu još dosta vozila, tako da bit će dosta zabave i ludila, tako da idemo odmah na tu lutku, pravo u glavu i samo smo, ništa nismo uradili. Bukvalno smo joj samo malo damage-a napravili kod glave i to je to, bukvalno samo, ona je prazna unutra. Lele, prazna glava, šta je bre ovde? Ovde neko, ovde se ne sedi, šta je bre ovo? Šta je koji đavo ovo? Nemam pojma, možda neko tu sedi da upravlja ovom lutkom ili šta god da je ovo. Drugi auto je tu i vreme je sa njim da se zabijemo u ovu lutku i idemo, maksimalna brzina, to je to i Šta? Ladno nas je udarila lutka. Nisam očekivao da može to da radi. Okej, ovo je bilo baš dobro, ali nas je lutka zeznula i udarila. Inače bi bio baš dobar udarac u nju. Nema veze, idemo mi sad sa drugim nekim autom koji će da bude, ne znam tačno, možda ovaj. Pošto smo već sa onim crvenim autom iz ovog Pixar filma udarili možda njega ili... Čekaj da vidimo, da, njega ćemo, ajde, njega ćemo, to je to. Ajde vidimo koliko brzinu možemo da postignemo sa ovim vozilom. Nije on baš najbrži, ali... valjda je dobar, vidjet ćemo, kad mu damo turbo, bukvalno ima da ide definitivno. Svi smo spremni i idemo ljudi, idemo direktno, samo da me ne udari, Samo da me ne udari, udarilo me, ne! Idemo ljudi sad sa ovim vozilom, bukvalno ovdje su svi ovi automobili iz Pixar filma, Cars automobili. Ovo ladno može da leti, ovo ladno može da skače. Okej, nema da me udari, to je to! Lele, probili smo mu stomak ladno. U stomak smo mu ušli. Dobro, dobar damage. Gledajte ovo. I on je ovdje šupalj ladno. Ova test lutka ili šta god daje je šuplja, okej. Verovatno nije šuplja kod grudi, kod tog gornjeg dela tela. Tako da, ne znam koga ćemo, opet ćemo njega. Njega smo već iskoristili jednom, ali ajde opet. Vreme, idemo i... Skok pravo u glavu. Ovaj auto je previše dobar, bukvalno mogu lagano da pronađem gde će da ide i da centriram i da nišanim gde će da skoči, jer sam baš hteo ovo da uradim. Gledajte ovo, ostala je bez glave ova test lutka. Autobus, brate, mili sa rogovima, ajde njega da vidimo kakav je, koliko je brz i da li će uopšte da uradi neki damage na ovu lutku. Okej, ajde polako, to je to, daj gas, to je to, turbo, to nema više da udaraš. Lele, probili smo ga, brate. Lele, koji damage. Dobro, nismo na TNT pali. Nismo pali na TNT, to je super, ali gledajte damage-a, ljudi. Ušli smo mu u telo, bukvalno, gledaj ovo. Lele, kolika rupa. Lele, i u nogu smo ga udarili, gledaj ovo. Odlično, ovo je bilo odlično. Sljedeći je ovaj zeleni, sada ćemo da se okrenemo i da se zaletimo. Imamo tu još dosta automobila, poslije ćemo i ove velike automobile i ove velike kamione, ali prvo ćemo sad sa ovim, idemo i Lele, probili smo ladno zid zbog, ne na TNT, dobre. Probili smo ladno zid, koliko nas je odalamila, pošto je to lutka. Daj da vidimo koga ćemo sljedećeg da izaberemo. Može ovaj ovde. Jel ovo kao
A ne, ovo je neki kamion samo. Ili je neki kao policijski, ne znam. Idemo sad sa njim, idemo. I, dobro, nije toliko brz, jao, zeznuo sam se. Dobro, možda i nisam, može da skače. Ipak sam se zeznuo. Jako loše i na TNT smo pali. Sljedeći i... ovo je dobro, brate mili. Ovo je odličan damage. Još malo će glava da mu otpadne, ljudi, a mi idemo sad sa ovim plavim. Ja mislim da je ovo dosta brz auto, tako da idemo. Daj turbo, čekaj, zašto neće toliko da ide? Okej, nema veze. Dobro, i ovo je dobar damage. Nisam očekivao ovako da ću da idem, ali nema veze, ipak nije toliko brz kao što sam mislio. Ali dobar damage smo uradili, idemo na sljedeći auto, to je ovaj. Brzo idemo, ovaj ja mislim brz. Ovaj je brz, čini mi se, valjda. Nisam baš siguran. Ajde, idemo i... Skok, to je to! U vratu, to je to! Jao, koliko je malo ostalo da mu odrubimo glavu, ljudi. Gle, koliko malo ima još. Gle, bukvalno ovo drži. Bukvalno jedan taj delić drži njegovu glavu. Moramo to da rećemo sa ovim kamionom, ljudi. Ajde da vidimo da li će ovaj kamion da mu odrubi glavu. Ne znam, nije toliko brzo, ali evo kad mu dam turbo malo brže ide i ja mislim da je to odlično, a nije to, nema veze. Jao, jako loše. Dobro, za malo i ruku da mu sklonim. Idemo sad sa eksplozivima, ljudi. Znači, kad udarimo u njega ima da eksplodira. Barem ja mislim, ili ću ja da eksplodiram. Ladno sam ja eksplodirao, okej. Udario nas je, ljudi, nema problema. Idemo mi odmah na sljedeći kamion sa eksplozivima. To je ovaj, samo da se okrenemo. I to je to, pravo. Zašto nije eksplodiralo? Ne. Dobro, taman sam mislio da sam mrtav. Okej, nije nikakav damage uradio. Za malo da mu odrubimo možda telo. Ili da mu odsečemo telo, ali nismo uspjeli. Idemo sad sa ovim... Šta je bre ovo koji đavo? Sa prikolicom, možda će prikolica nešto da uradi, ajde baš da vidimo. Da li će prikolica nešto da uradi, ali ne verujem baš. Okej, možda ako se ovako okrenem... Ništa. Glava i dalje stoji. Idemo sad sa ovim ogromnim automobilima, ljudi, koji su, ja mislim, 5 puta veći od običnih automobila. Pogledajte razliku. I ovo će definitivno da uništi ovu lutku. Tako da, ajde, skoči sad i... ja mislim da je to. Možda i nije. Trebali smo prvo ove velike automobile, pa tek onda ove manje, jer bukvalno smo prošli kroz rupu koju smo već napravili. Dobro, imamo mi ovdje još jedan veliki auto, tako da ćemo sad njega da iskoristimo. I nadam se da će bude sada bolje. Ode glava, konačno je glava otišla, uspjeli smo, ljudi, glavu da odrubimo. Ali telo se nekako drži, čekaj, kako se telo drži? Gle, telo se drži u vazduhu, ovdje nema šta da se drži. Molim? Ne razumijem kako stoji telo uopšte u vazduhu, nemam pojma. Okej, ovaj auto može da skače, boga mi, ajmo prijatelji. I sada ćemo da uništimo bukvalno celu ovu lutku. Lele, gotova je. Okej, da, telo i dalje se nekako drži, ne znam kako leti u vazduhu. Ljudi, vreme je za tenkove. To je to, tank je bukvalno pao, okej. Ja mislim da ću ovdje, ljudi, da završim ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite jedan like. Ako želite još ovakvih videa, pišite mi dole u komentarima i vidimo se.